Mina Vrbaški ušla je u popularni reality program Zadruga i mnogi su se odmah počeli pitati do kada ona ostaje s obzirom da je rekla da je našla novi posao, da se ostvarila u životu i upravo zbog toga mnogi su se pitali do kada Mina Vrbaški ostaje u Zadruzi, a izgleda sada je otkrila do kada će ostati u popularnom reality programu Zadruga. Ali isto tako je otkrila koliko Zadruga još traje. Ostalo je još neka 3 mjeseca, ali evo, produkcija željela bi da potpišem ugovor da ostanem unutra do kraja realitija. Trebalo je da idem ranije, ali sam sad odlučila da ostanem do kraja, bila je jasna Mina Vrbaški. Veliki šef te čuje, rekao je Milan Milošević. Da li će Minin zahtjev biti ispunjen, pa veliki šef i da snese novi ugovor koji će onda potpiše ili će je uvesti u kancelariju da potpiše novi ugovor da ostane do kraja realitija Zadruga, ostaje da se sazna. Mina Vrbaški ušla je u Zadrugu, napravila je neviđenu pometnju, neviđeni karambol i kažu neki ovakav ulazak, to jeste njen ulazak, je zaista bio skandalozan. Da li će Mina Vrbaški izaći prije vremena ili ostati do kraja Zadruge, saznaćemo uskoro.